Treća nagrada, Lazar Stefanović, koji je već ovde postao domaćin, dan kad je umro Leonard Cohen, to je priča. Druga nagrada, Aleksandar Mrsinjević, pisac koji je pao kroz prozor svoje novele. Kako mi je saopšteno, on nije došao, tako da ćemo ova nagrada biti naknadno uručena. I prva nagrada, priča koja je inače pisana na pirotskom dijalektu, to jest na dijalektu ovog podneblja, Slaviša Radzijelović, Roska, poslednja radosa.